Od 6. 6. uglavnom suvo, zatim vrlo nestabilno uz česte grmljavinske pljuskove i lokalne nepogode. Polako ulazimo u period gdje će se temperature kretiti oko prosječnih vrednosti. Do 6. 6. uglavnom suvo, zatim vrlo nestabilno uz česte grmljavinske pljuskove i lokalne nepogode. Za sada barem do oko 18. 8. nema signala za jače zahlađenje, ali ni za neke jače toplije temperature. Od danas pa do nedelje posle podne nad regionom će uz dominaciju anticiklona prevladavati suvo i polako sve toplije vreme. Samo će još danas na krajnjem istoku Srbije uz više oblaka ponegde biti pojačanog severnog vetra. Od nedelje posle podne se sa približavanjem slabog visinskog ciklona sa jugozapada osim toplog počinje da pritiče i vlažen vazduh te se očekuje destabilizacija atmosfere prvo na zapadu i jugozapadu regionu i to već u nedelju posle podne, a nad ostalim predelima u noći ka ponedeljku ili u ponedeljak tokom dana. Očekuje se pojava grmljavinskih pljuskova u nedelju posle podne nad zapadnim, severozapadnim i delom jugozapadnim predelima Hrvatske, uključujući severni Jadran i to posebno zaleđe Istre, dok se kasnije pljuskovi ponegde očekuju na zapadu i severozapadu BiH i na krajnjem severozapadu Srbije, rekao je meteorolog Čubrilo. U noći ka ponedeljku nestabilnosti bi se trebale proširiti preko većeg dela BiH, istočne Hrvatske, zapadne, severne i dela središnje Srbije, dok bi u ponedeljak tokom dana na celim regionom moglo biti veoma nestabilno, rekao Čubrilo. Ono što je za sada izvesno da od nedelje posle podne ulazimo u jedan umereno topao, sparan i vrlo nestabilan period, tipičan za jun. Sa temperaturama koje će dostizati i oko 27 stepeni Celzijusa, visokim udarom vlagi i mogućim smicanjem u atmosferi zbog prisustva ciklona u višim slojevima atmosfere, indeks nestabilnosti će od nedelje posle podne biti vrlo visok i u ponedeljak kao i tokom većeg dela naredne nedelje bi mogao imati vrednosti koje omogućavaju razvijanje lokalnih vremenskih nepogoda.